Ulice, asfalt, sijelična mesta, svaka bandera ima, trotoari, ove ulice sve što su presvučene, ovi kanali koji su bili tamo napusteni, pogotovo u Pirotsku ulicu bio je jedan kanal, ulica 8 metara, a širina, mislim, ulice, asfalt 4. Jedan komšija je tu naš meštan, nasadio živo ogradu van njegovog placa, ograda, kanal, 2 metara dubina, vozila slate u kanal, dešava se, pogotovo u zimi. Niko nije smeo, znači 50 godine, da napadne taj kanal. Ova žena kune, psuje, i kad sam ja krenuo u tu akciju sam, da zatrpamo taj kanal, da sredimo ulicu, sad je, hvala Bogu, i najmilije me koje sam uradio, da uspemo da u sred naselja, u ulica od 8 metara, da bude stešnjena na 4 metra. I plus ona živa ograda, ona je se uklopila, znači kad je kiša, kad je sneg, moraš da uzmeš, da ili da se složiš da prođeš, ili da pobegneš gore na onu stranu preko toga. I znači tu sam se angažoval, ja pogotovo, kamioni, zemlja, jedno drugo, i zapucali. Dolazili inspekcije i milicije i sve. Ne može, pa ne može, i na kraju smo pobedili. Uspeli ste da izdejstvujete. Koliko je ulica uređeno, eto, u poslednje dve godine otprilike? Pa urađeno je, znači, pre toga urađeno sve, komplet naselje je završeno sa asfaltiranje, znači, skoro svaka kuća ima, ne skoro svaka kuća ima asfalt. Ovi novi što koji su nova gradnja dobili asfalt. A za ovu zadnje dve, tri godine, znači 3-4 ulica, ova 27. mart, Vase Pelagić, Starina Novaka, evo ispred crkvu, sad smo uradili pre 2-3 meseca, parking, ulica komplet završena naviše u Ivičena, znači prelepo kad stane ovde čovek, kada uđe u naselje, u centar, znači ima i šta da vidi, ali još puno ima toga da se radi, hvala Bogu. Ovde gde smo sada mi preko puta, tu je šta je bilo, i tu je bilo, da kažem, cirkus. Ne da napravio čovek, dozvolili mu prodavnicu na društveno mesto, pa sada kada treba da se pomeri, da se proširi ulica, ne može, pa tu je pretnja, pa tu... Svašta je bilo, svašta, i milicije i sve. Znači, i tu smo pobedili, razrušili to, porušili, napravili raskrsnicu, proširili, može da i kamion da se okrene, šleper, možemo čak i kružni put, tok da napravimo sa ovde.